nisu dali da idemo s njom, ja sam bila dole do nju, nisu dali ni da je pomeram, ni da je, ja sam je zvala, dore. Međutim, ona je u startu pala u šok, to sam odmah primećuje se, vidi se. A je pomerala glavu? Je? Ništa. Kažu da je udarila glavom u trotoar. Jeste. Doktori kažu, veoma je jak udarac, kaže, bore se za život, za moju ćerku. Nju, oni su je prebacili za Niš odavde. Bili smo prvo vamo kod nas na hitnu, tu su je kiseoni krištali, povratili su je, što se kaže da može bar nešto da diše. Onda su hitno je poslali u Niš i mi smo ponovo s kola kod nje otišli tamo. A jeste vi otišli tamo? Odmah, startu, da. Bili smo tamo. A što vas pustili da je vidite? Pa, videli smo je kad su je šetali, kad su je terali na snimanje. Evo to. Inače, ako nisu dali da uđemo da je vidimo. Šta sam je videla? Ona je povredila glavu. Glavu, da. I teške ima povrede. Samo nisu teli, oni sve da nam pričaju. Još ne znamo šta je još povređeno, znači, kod nju. Celu istinu još se ne zna. Doktori evo da će to kažem, sve da napišu. Vi ste vidjeli šta sam ja objavio, da se radi o povredi glave, takozvani edem mozga, što je veoma teška povreda. Jeste. I ona je, da ona je u kritičnom stanju. Jeste, veoma u kritičnom stanju, rekli su nam. Da je veoma u kritičnom stanju. E, ste razmišljali da idete danas? Kako ne? Pa svaki dan. Svaki dan po dva puta idemo. U 11 i u 4. Po dva puta na dan. Jer radi svaki... neko od vas? Niko ne radi. Mi smo socijalni korisnici. Ne. Koliko deci imate? Pet. Kako se zoveš, mama? Mario Barjamović. A ti? Aki. Koliko imate još? Ibrahim, ćerkica Nada, Teodora, to su pet i šest. A ona, rekli su mi inicijali TB. Šta je to? A kako je ime njoj? Kome? Ćerke. Sad što je imala nesreću, Teodora. TB. Teodora Barjamović, da. Jer imate neki kontakt sa nekim da vas obaveštava tamo? Kako mislite? Sad, recimo danas da zove... Ima broj telefona sve, ali meni ne znači taj broj telefona dok si ne idem ja lično tako sa doktora da se vidim, da mi kaže u dvog sina šta je, kako je. Čeka, mi smo ceo dan, celu noć smo proveli tamo ispred. Molila sam ih da me ostave, da uđem, da ne može i ne može i ne može i toliko. Pa ne može, ona je u šok sobi. Da. U šok sobu. Ne može, nikom. Nema ulazak, nema ništa, znači ne pustaju. Znači to je, ne znam. Koliko ima ona? Pet godine. Pa kako je otišla, suprug kaže da je ne pustite. Nigde je ne pusti. To je sekunda, za svo vreme smo bili tu, nisam poslala u školu. Brat je odvezao u školu. Ajde da ne idem ja. On njih, ja tu. Trebala sam da idem da vidim kuću. Kad hoće da se desi, evo desilo što se. Nam to daje to. Ova žena je rekla tamo da je došla da kupi žvake. Da, za jeste. Žvaku. Za žvaku je evo tišto i šta je napravila meni za žvaku. Prave evo. Smo patike. Ona se šminkala. Evo njena žvaka. Se... Jer ide u vrtić. Ne ide, sad trebala da ide da ju pišem. Septembra 6 godine za vrtić. Da. Septembra puni tačno 6. Vi ne radite nigde? Nigde. To je bila sekunda, ne znam, znači ni ja. Pa je ona obično izađe ponekad? Gde? Na ulicu. Ne, ovde u dvorci. Ona može da bude u dvorište. Da izađem to kad je na raskrsnicu, ima tu jedna... Tu i ona se igra sa sjagnje, znači ona vam nikako nisam pustio moje čelja. Pa šta kažu, prelazila ulicu i ovaj naletao? Pa kažu da je ona prešla ulicu, ali međutim kad se vratila, to se desilo. Da pređe po drugi put iz prodavnicu, onda su... Dobro, prvi put je prešla, kupila, i kad se vraća... Da, i kad izađe,
To je bilo to ovaj... Ne znam, ima snimak, ali nisam gledala. Ova žena kaže da je odletelo nekoliko metara. Nekoliko metra, da, odletelo. Jedna patika bila na jednu stranu, druga na drugu. Onaj što je udario... Druga je bila na nogu. Ne, onaj što je udario, tablica odletela. Boga mi, znači koliko je ćerka odletela, toliko i tablica. I oni mi pričaju da je to 40 na sat. A ko je taj, ko je čovjek, jeste videli čovjeka, šta kaže on, i njemu je bilo teško. Pa i... Sigurno, to je sigurno njemu, ali sad. Niti nije, sam ga videla, ponajbolje niti nije, znači, ja šta da radim, ali opet kažem... Neka da Bog. Zdravlje za moju Bog čerku. Bog je dobar za svi, pa i za nju. Neka da Bog. I opet nešto. Kažem da nešto ko bude... Ništa mi ne biće... treba. Ni ništa ne tražim i niko me ne zanima. Samo ona, znači, da se, da dođe, da otvori oči, ništa više ne tražim. Znači, ništa. Ja znam i ja verujem u Boga i hvala za svi ljudi, svi se mole i mi i svi koje god ču, znači... Jer ona je jedina devojčica. Kako misliš jedine? Koliko djece imate? Pa da, sad ona najmalecka. Dve čerkice imamo, ima on jednu iz prvi brak. Aha. I sad ova naša, to su dve. Dobro sa vama, da. Vaša je prva devojčica. Da. I njih dvojica? Tri. Tri i ova vaša? I njegova dva, to su pet. A koliko imate prostora gdje živite? Samo to, pa evo, sad što vidiš. O, da. Pa gdje spavaju djeca? Kako gdje? Pa ovdje. Tu? Evo otvaramo sudiri. Ovo. A vi? Pa ja dole sa suprugom, gdje? Kako dole? Pa kako ima... tako lepo? Staviš sudjer i legiš. Evo će. I tako živite stalno? Živim. Koliko imate godine vi? 40. Jeste radili negdje? Ne. Vi? Ne. Ja sam s djecu i... Pokušala sam da radim, ali ne ide, ne mogu, škola, obaveze. Da, treba nema kod djecu da čuva. Nema, ne može. Evo, i to je sekunda, znači. Što se nikad ne nadaš, što znaš da neće da go radi, ali otkud znaš, što je ipak gde. Hajde da se molimo. Da se molimo svi Bogu da... Svi su manastiri, svi, drugo nemam, znači, samo mole, Bog dobar za svi, za moju ćerku, za svi, za ceo svet, pa i za nju.